Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak u vezi logaritamskih jednačina. Pre nego što krenemo direktno da rešavamo ovaj zadatak, potrebno je da se podsjetimo da kad imamo neki logaritam broja b za osnovu a, to b kao argument naše logaritamske funkcije mora da bude pozitivan broj, odnosno veći od nule. Tako da i ovde kada imate u jednačini nešto unutar logaritma kao argument, u ovom slučaju x na kvadrat minus 17, to će morati da bude veće od nule. I u ovom drugom logaritmu sa desne strane jednakosti imate x plus 3, pa i to x plus 3 će morati da bude veće od nule. Dakle, to su naši, da kažemo, uslovi zadatka. Rešavamo sad ovaj prvi uslov, ovo minus 17, prebacujemo sa desne strane i dobit ćemo da x na kvadrat mora da bude veće od plus 17, jer kad minus 17 prebacimo sa desne strane, dobija se plus 17, odnosno x će biti veće od apsolutne vrednosti iz koren iz 17. Ovaj drugi uslov je da x plus 3 veće od nule, odnosno to se svodi na uslov da je x veće od 0 minus 3, odnosno da je x veće od minus 3. Dakle, ovde imamo sada nekoliko stvari koje trebamo da razmotrimo. Prvo, dakle, imamo ovde recimo x osu, ovde je 0, na primjer ovde minus 3, koren iz 17 u negativnosti, minus koren iz 17 je negde oko četvorke, nešto malo manje od minus 4, a u pozitivnom delu je nešto više od četvorke, dakle ovde negde koren iz 17. Ovo prvo nam kazuje da, prvi uslov nam kazuje da je x veći od apsolutne vrednosti od koren iz 17, dakle to će zapravo značiti da rešenja idu ovako. Prvo ide od minus beskonačnosti do minus koren iz 17, a drugo ide od koren iz 17 do plus beskonačnosti. Kod tog uslova, a kod ovog drugog uslova imamo da x veći od minus 3, dakle x treba da bude veća od minus 3, i onda presek ta dva uslova je zapravo ovo ovde. Znači, kao rešenje ćemo prihvatati sve one x-ove koji su veći od korena iz 17. Nadam se da je ovo bilo jasno. U suštini je to šablonski, kad uradite 2-3 zadatka bit će vam jasno kako se radi ovo. Sad ovde možemo da skratimo logaritam za osnovu 5 sa leve i sa desne strane i ostaće nam da x na kvadrat minus 17 jednako x plus 3. Sada želimo sve da prebacimo na levu stranu. Dakle, imat ćemo da je to jednako x na kvadrat minus 17, ovo x kad prebacimo postaće minus x, plus 3 kad prebacimo postaće minus 3, i to je jednako nuli. Sada ćemo da ih poređamo u opadajućem poretku. Najveći član x na kvadrat, zatim sledi minus x i na kraju imamo minus 17 i minus 3, minus 17 i minus 3 je minus 20, i to je jednako nuli. Ovo nam sada liči na kvadratnu jednačinu koja i u opštem obliku ax na kvadrat plus bx plus c. Da vidimo čemu je jednako a u našoj ovoj jednačini. A je jednako 1, dakle čim nemate neki koeficijent uz x na kvadrat smatrate da je to 1. B je ovde minus x, odnosno radi se o minus jedinici, dakle b je minus 1 i c će biti jednako minus 20. I sada rešavamo kvadratnu jednačinu. Znači, opšta formula x1, 2 jednako minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a. Ako ste zaboravili kako se rešava kvadratna jednačina, bacite pogled na ogroman broj videoklipova na našem kanalu iz te oblasti. Dakle, imat ćemo ovde x1, 2 jednako minus b, to je minus b minus 1, pa minus od minus 1 to je plus 1, plus minus koren iz b na kvadrat, dakle bit će minus 1 na kvadrat minus 4 puta a je 1 i c je minus 20 kroz 2 puta a, odnosno 2 puta 1,
Dakle, x1, 2 će biti jednako 1 plus minus koren iz minus 1 na kvadrat je 1, minus 4 puta 1 je minus 4, minus 4 puta minus 20 je plus 80 pa kroz 2, odnosno x1, 2 će biti jednako 1 plus minus koren iz 81 kroz 2. Ajde, nastavit ćemo ovde. Dakle, x1, 2 će biti jednako 1 plus minus 9 kroz 2. To delimo na dva rešenja. Prvo rešenje će biti 1 minus 9 je minus 8 pa kroz 2. A drugo rešenje je 1 plus 9, to je 10, odnosno 10 kroz 2. Dakle, prvo rešenje će biti jednako 8 i 2 kad skratimo sa 2. Gore će biti 4, dole 1, dakle imat ćemo da je to minus 4 kroz 1, odnosno samo minus 4, a drugo rešenje 10 kroz 2, to opet kad skratimo sa 2, ovde će ostati 1, ovde 5, to je 5 kroz 1, odnosno 5, pošto to kroz 1 se ne piše. I sad kad smo dobili ovo naše rešenje, gledamo uslov, potrebno je da x bude veće od koreni 17, a koreni 17 je približno neki broj koji je veći od četvorke, 4 zarez nešto. Dakle, ovde ovo prvo rešenje otpada jer nije veće od 4, nešto, nego je to čak i minus 4, to je neki negativan broj, a mi tražimo rešenje iz ovog ovde dela, nego prihvatamo samo ovo drugo rešenje x na kvadrat jednako 5. To je bukvalno jedino rešenje ove naše logaritamske jednačine. To je to što se tiče ovog videa. Ne zaboravite se pretplatite na naš kanal i bacite pogled na puno videa iz ove oblasti, imate na našem kanalu. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav i sve najbolje.